I pozdrav ljudi, ja sam Astrade ljudi. Danas pravim video, zašto me nije bilo i zbog čega me nije bilo i to je tako te stvari. Tako da eto samo da vam kažem da pravim taj video zašto me nije bilo. Tako da, hajmo na intro. Evo, prošao je intro, naravno intro. Intro. Dosta imam razloga za reći zašto mi nije bio na YouTube kanalu. Na YouTube. Ne smijete nikad probati video. Zašto mi nije bilo? Koliko sam jadan. Dosta imam razloga i ti begi da. Kaj sad? Prvi razlog, znači prvi razlog jest to. Znači kad ja snimim video i kad odem na KinoMaster i kad izeditujem video i kad počnem da stavljam, kad se krene kao da stavlja na YouTube, a preko KinoMaster na kontam kako se to kaže, i treba neko vrijeme, znači 5 minuta da to pređe na YouTube, šta već. I da se onda kad počne taj učitavanje i to, internet mi postane, znači slab, ubi, begi baš. Internet mi baš postane slab, baš, znači, sporo se otvara YouTube, znači sve aplikacije tamo imamo, znači igre, sve. Znači ja nekom šalje poruka, ne veze, znači baš sve. I onda kad se to prebaci, kad ja napišem ime za video i sve to i kad počnem da stavljam, onda bude još gori internet, onda bude baš gorak, bude baš još gori internet i, na primjer, eto kad trebam, znači ne s kim da pričam, slab mi je internet, znači kad trebam nekom šaljem poruku, slabo je i tako to, i onda mi se snimim, ja mogu snimiti videa 3-4 na dan, a kad mi to sporo, haj nema veze. Sad ću se vratiti, ja činim vikend. Drugi razlog je škola, pošto sad ide kraj te škole kraja škole, a ja sam u prvom polugodištu na 8. prošao 4, i onda moraš proći 5. I onda moram ovo učiti, ovako malo učiti. Onda prošao boljom ocjenom i onda se moram baš truditi učiti tako to. Znači to je drugi razlog. Znači PGK je sad. Zbog toga, znači baš, i onda na telefon sam baš malo radim, ovako malo, učim, hoću reći, tako to. Pa sad, treći razlog je zato što snimam telefonom i kvaliteta mi je loša u telefona. Dok ne namjestim me sad 2 minuta. Znači, dok ne namjestim kompjuter ili laptop, bit će malo lošija kvaliteta, šta bi ja. I zbog toga, pa više nisam htio snimati loša kvaliteta. U prošlog videa, znači video imitiranje balkanskih youtubera, ovo Svetogora, Sjelca, da ne vidite nju, a ona je slaba, a ja sam morao snimati u toj sobi, tako da je bilo malo slabo, ali neću na desiti. I ubrzo će imitiranje balkanskih youtubera 2, tako da četvrti razlog, što ću brzo ovu sobu, znači ovo sve ovdje, i tamo, znači sve, čitavu sobu renovirati i onda pravo će soba biti za mene i, mislim, moja soba će biti. Tako da bit će moja soba
I počet sad za YouTube malo, kako bi ja to rekao, opremu uzmati tako to, pošto idemo prema bolje. Tako da ću i to, i onda će biti ovo moje sobe, onda će biti samo moje, tako da će onda biti, tako da ću onda više snimati i onda ću snimati preko kompjutera. A sad je ona nagradna igra od Snickersa, pa se malo moraš se malo novu baciti. Tako da ću pokušat svato neko pa bar dobijem PlayStation 4. Da dobijem PlayStation 4, okej, dobit će PlayStation 4 i onda će snimiti. I dan dobije s FIFA 18. Naravno, i to pokušat ću, vidit ćemo. Tako da, eto, znači, renovira soba i to sve. Eto, zbog čega. Ja, ponovno me sad neko zvao, pa se javio, pa sam išao nešto mora odraditi. Brzo je to bilo. Znači, dok sam stao do renoviranja i toga, neko me zvao, tako to. To su ti razlogi, ali sad poslije ovoga videa sutra, znači u utorak, sutra ide vlog. Sutra ide vlog. Znači, danas je ponedjeljak, vi ćete naravno video gledati u ponedjeljak, sutra će biti vlog, u srijedu ne znam, možda emitiranje, ne znam, vidit ćemo. A baš, znači ovu srijedu ću ga razgledati. Čak možda u jednom danu napravim 2 videa. Mislim, na primjer u srijedu stavim video jedan u 2 sata, i snimim još jedan stavim na primjer uploaduje se u 11 navečer. Znači, ako vam se svidio ovaj video, naravno da vam se svidio, lajkujte ovaj video, znači ako vam se svidio. Šerujte ovaj video, subscribeujte se na kanal, obavezno da što prije dođemo do 65 subscribera, tako da onda, čekaj, moram biti. Moram odjaviti u staju, moram naučala, štreberski naučala. Tako da onda, vidimo se, bye.